Poštovani gledalci, moji gosti u nastavku emisije Uz jutarnju kafu, gospodin Vladan Glišić ispred Narodne mreže, gospodin Miroslav Parović, predsjednik Narodnog slobodarskog pokreta. Dobro jutro i dobrodošli. Poštovanje valja s našim. Dobro jutro. Dobro, prvi put da se vidimo nakon izbora u Aranđelovcu, pa hajde da nekako sumiramo utiske na samom početku. Ko će? Pa Vladan je. Izvolite, gospodine Glišiću. Kampanja je bila dosta gruba, meni su išarili auto na kraju u završnoj noći. Ja pretpostavljam da su to aktivisti Srpske napredne stranke, ali ne mogu da grešim dušu, nemam dokaze. Ali s obzirom da su stvari koje su mi zamerali u kampanji napisali po kolima, navodno sam ja neki ubica i takve stvari, ja sam to njima pripisao, ali to je deo tog miljeja i folklora kada malo strasti izađu iz kutije, što bih rekao. Ali dobro, u svakom slučaju pokazali smo da jednom pristojnom i normalnom kampanjom sa jasnim idejama, sa jasnom kritikom onoga što ne valja u opštinskoj vlasti, smo bili drugi odmah posle njih, znači došli smo do 14% podrške. To naravno nije dovoljno da ih smenimo, ali je dobro za buduće priče i ja mislim da oni nemaju perspektivu ni u Aranđelovcu, jer način kako su i vodili kampanju i način kako su zastupali svoje stavove u prethodne 4 godine, mislim da im neće dati pun mandat, a naše iz opozicije je da uradimo sve da im što pre vratimo, da vratimo narodu poverenje, to je da uzmemo vlast Srpskoj naprednoj stranci u Aranđelovcu. Gospodine Paroviću. Pa, ne bih ništa dodao u odnosu na izbor u Aranđelovcu. Više bih posmatrao ukupnu izbornu sliku posle nedelje. Činjenica je da su mnoge te stare političke partije doživele krah i verovatno će doživjeti svoj nestanak sa političke scene samo zato što su politikom odlučili da se bave na jedan, po mom dubokom uverenju, frustrirajući način. Što su pokušali da budu Vučić umjesto Vučića, što ja verujem da će se svi građani u Srbiji složiti, nije baš jednostavno, gotovo je nemoguće, što opet kažem, pokazuju izborni rezultati. Sveli su kampanju samo na ličnu kritiku samo isključivo Aleksandra Vučića i on je to vrlo vešto iskoristio, što je čovjek na kraju krajeva izbornoj noći sam i priznao. Rekao, ljudi, jeste normalni, pa vi ste mi pomogli da pobedim. I ja sam tvrdio već godinama unazad da je glavna stvar koju Srbiji nedostaje na političkom spektru, što bi doprinjelo značajno poboljšanju politike u Srbiji, to je jedna politička opcija koja se na taj način neće baviti Vučićem, nego će se baviti kao što smo mi uradili u Aranđelovcu. Dakle, normalna, pristojna kampanja, konkretne primedbe u odnosu na loše kadrove. Ja sam bio oštar, evo, kod vas u emisiji sam rekao da su tamo lokalni da ne iskoristim neku sad grubu reč koju su se sakrili iza Vučićeve slike i zato dobili glasove, inače sami ne bi dobili ništa. Dakle, jednom takvim pristupom mi smo dobili među najboljim izbornim rezultatima opozicije u Srbiji. Dakle, iako su nas optuživali da smo ovo, ono, levo, desno, šta su sve pričali o nama, činjenično stanje govori da smo mi uspjeli da u praksi dokažemo da je moguće politiku voditi i na način da nije samo u Vučić. Ili sa druge strane Ura Vučić, kako bi njegovi viču. Dakle, Srbiji nedostaje normalnost, to se vidi. Na izbornom rezultatu Šapića u Beogradu se također vidi da je i Beograd sa 10% skoro glasao za nekoga ko se ponašao samo pristojno, ništa više od toga. Evo, Šapić nije izdao ni neki plan, ni program, ni bilo šta, samo je bio pristojan. Dobro. Znači, to se vidi da Srbiji treba normalnost i pristojnost. I mi ćemo, i Vladan i ja, i nadam se da ćemo uspjeti da nađemo saveznike u tome i insistirati i dalje na tome. Pred Srbijom idu brojni problemi. Kosovo i Metohija kao par excellence, ključni problem ove države, će nam se rešavati po svim najavama u toku ove godine. Ili naredno. Da li će sada to rešavati po nekom ubrzanom postupku? Naravno, vi ste sada dobili posle ovih rezultata. Mnogi koji su mogli da pomognu u ovom procesu su se izgubili u svojim ličnim frustracijama, misleći da su mnogo pametni ukoliko svaki sekund svog vremena na televiziji koriste da bi pokazali da oni mogu glasnije da pljunu Vučića, umjesto da kažu narodu šta će to oni konkretno raditi kada tog Vučića budemo na ovaj ili onaj način. Nisu izostale kritike ni sa strane Srpske napredne stranke. Oni su vrlo, na jedan vrlo perfidan način kritikovali opoziciju. Ali oni se brane, to je normalno. A pa nemojte tako, gospodine Parović. Ne, ja ne branim njihovu, ne, niste razumili, ja ne branim njihovu kampanju, naprotiv. Dobro. Ona je gruba. Dobro. Ali oni brane vlast. U odbrani vlasti, to vam je ono sve dozvoljeno. To je svugde tako. Znate kako je Angela Merkel vodila kampanju u Nemačkoj? Kako je Macron vodio kampanju u Francuskoj? Ja sam učestvovao u tome, pa znam. Dobro. Kako Viktor Orban vodi kampanju u Mađarskoj? Znači, prosto,
odbrana vlasti sa sobom nosi određene mogućnosti koje vi imate kao vlast. Dobro, samo da pitam evo gospodina Glišića, ako ste na vlasti... Samo jedna stvar, ali komparativna prednost opozicije je što nema hipoteku toga da od njenih odluka je neko imao nešto loše ili nešto dobro. Znate, to je komparativna prednost opozicionog delovanja. I evo ja ću vam reći da smo uspeli na normalnoj kampanji, na normalnoj platformi koju smo mi imali u Aranđelovcu, pa i u svim drugim mestima da smo uspeli da napravimo takve koalicije, verovatno bi izborni rezultat i u Beogradu bio drastično drugačiji. Sigurno bi bio drastično drugačiji. Da smo ponudili normalnu alternativu. Vučiću je najviše odgovaralo da se priča samo o njemu. Samo njemu, on najviše njemu to odgovaralo. Jer je on onda imao manevar da se brani, onda imao manevar da pokreće kampanje koje je pokretao. Znači, on je prosto nametnuo igru koja je na kraju samo njemu odgovarala. Zašto su svi drugi pristali? Ja mislim da je to pitanje sada konačno da i oni odgovore. Zašto pristaju na igre za koje se pokazuje da su napred izgubljene? Zbog čega? Šta je razlog? Dobro, to znači ako ste na vlasti, imate pravo da se branite na raznorazne načine, ukoliko ste u opoziciji, nemate pravo na to. Ne mislim da je, nije Miroslav na to mislio. Mislio je na to da mi već 30 godina imamo vlast koja se ponaša kao da vodi građanski rat protiv opozicije. Dobro. Znači, problem je i ove vlasti što nastavlja taj model i nešto ga nastavlja, nego što ga je pojačala maksimalno. Mi smo to govorili u kampanji, međutim sad čujemo da i drugi ljudi postavljaju pitanje da li mi ovdje klizimo u jednopartijski sistem. Jer bukvalno uz ovakvu podršku građana, uz ovakvo lutanje opozicije, mi dolazimo u situaciju da na kraju neko može da donosi odluke kakve hoće. A u jednopartijskom sistemu ili u takvoj atmosferi vi imate taj osjećaj vlasti da je sve dozvoljeno, ne shvatajući da će jednog dana i ona biti opozicija pa će to protiv nje da se koristi. To je recimo bilo vreme Demokratske stranke kada je Boris Tadić vodio vlast, isto je bilo ne ovoliko izraženo kao sad u Vučićevo vreme, ali su te dimenzije postojale i sada Demokratska stranka doživljava da se na njoj sve to primenjuje kao što su oni nekad se odnosili prema svojoj opoziciji. Znači, zato je naš manevar da mora da se stvar sistemski promeni. Znači, ne sme vlast da ima ovakve resurse u izbornoj kampanji, jer takvi resursi dovode do toga da nemamo pravu izbornu volju. Može neko da priča o tome, građani su glasali, pokazali se ostalo, građani su glasali posle jedne dugotrajne pripreme da tako glasaju. Opozicija je prihvatila tu igru iz prostog razloga što je sistem napravljen tako da ako hoćete da uđete u ovakvu izbornu kampanju, morate da nađete mnogo para, morate da nađete saveznike, morate da budete prepoznatljivi u očima birača. Mi smo došli u situaciju da prosječan birač se ponaša potpuno neodgovorno. On gleda kao da gleda u boks meč, gleda ko će da pobedi u ringu, a onda će lepo tome koje pobedi u ringu da prepusti 4 godine svog života i da radi nešto drugo. Mi u našoj politici i u izborima u Aranđelovcu smo insistirali na tome. Naizgled mala stvar, međutim bitna je, pošto čak i ovdje na TV našoj jednom sam bio kada su bili ljudi iz Šapca i govorili o onom čuvenom referendumu u mesnim zajednicama. Srbiji na ovim velikim temama izgleda da priča o mesnim zajednicama nije bitna. Međutim, šta je priča o mesnim zajednicama? O tome što smo mi u kampanji tražili, da se odmah raspišu izbori za savete mesnih zajednica i da mesne zajednice uključe svoje meštane da donesu šta im je plan razvoja u naredne 4 godine. Da to ne može da se sutra kupuje kamionima kamena ili asfaltiranjem puteva glasovi kao što su sad radili u Aranđelovcu predsjednici Srpske napredne stranke. To ne izgleda mala tema, međutim, švajcarska demokratija koja najbolje funkcioniše u Evropi je zasnovana na referendumima na nivou mesnih zajednica. Znači, ne smeju ni naši birači da se ponašaju tako da jednostavno ih ne interesuje ko je pobedio u izbornoj utakmici. Ne taj koji je pobedio, on je samo preuzeo mandat koji moraju sve vreme da kontrolišu i sve vreme da budu prisutni. Kad se takva atmosfera napravi, onda nema pobeđenih i pobednika, onda nema atmosfere građanskog rata, onda nema vlast pravo da koristi sve, da dođe do toga da, ja kažem, naša kampanja je bila pristojna. Međutim, i kao pristojna je došla do toga da je neko meni uzeo sprejem i šarao automobil. Ja mogu da mislim da recimo sam ih malo više iznervirao, možda bi mi odšafili na točkovima ove šafove, ja ne znam to. Ali čim neko uđe u tu situaciju da u toku noći pod zaštitom mraka dolazi nekome takve stvari radi, znači taj je već u svojoj glavi prezupčio da može sve da uradi političkom protivniku. E to moramo da zaustavimo. Jer sutra onaj ko danas drži vlast, on će sutra biti opozicija. Onaj ko je danas opozicija, sutra će biti vlast. Ali šta će biti u glavama ljudi koji učestvuju u izbornoj kampanji, koji jedni druge gledaju kao neprijatelji? To nije dobro. I zbog toga je cela priča mnogo ozbiljnija. Znači, ovo što smo uradili u Aranđelovcu je pokazalo da je jedna pristojna kampanja koja ide argumentacijom, ali potpuno otvoreno. Znači, nisam ja
napadao svog protivnika, da li je on kockar, ženskar, što je ostalo, to me ne interesuje, to je njegova privatna stvar. Napadao sam ga. Napadao sam ga zato. Napadao sam ga. Pa dobro, loš policajac. Napadao sam ga zato što je cela stvar u tome da šta se radi sa 100 miliona dinara koji se daju nekim nevladnim organizacijama, nije naivna stvar. To je mnogo gore nego i ovo što oni nekom išaraju automobil i ostalo. E sad je stvar u tome da to kad tako kažete, to izgleda kao jedna cifra koja može proći ovako. Međutim, mi moramo sferu izbora i politike da izvučemo iz sfere reality programa i sfere show biznisa. Da tu se gleda samo što više krvi, što više psovki, što više sukoba. Najgore je što onda neko ko tu najbolje prolazi jer zna da spinuje medije i zna izborni proces, kao što sadašnja vlast to zna vrhunski, on u stvari na kraju ispada najveći pobednik u tom realitiju. Mi moramo politiku da vratimo u oblast stručnosti, dosade, da izbori budu dosadna stvar gdje se biraju najkvalitetniji ljudi da rešavaju probleme. Tek tada možemo da se vratimo u sređeno društvo i to je cela stvar. Ja se nadam da će opozicija posle ovih izbora izvući svoje zaključke. Dobra je stvar što ovdje sad imamo jednu adresu koja je opozicija u smislu borbe protiv Vučića, to je Dragan Đilas. Dobra je stvar što Vučićev sistem još uvijek misli da ima legitimitet, a ja mislim da je to početak njihovog kraja. I dobra je stvar što postoji prostor za ovu opciju treću koja će pokušati da smiri velike sukobe, ali da razgradi ovaj sistem, da ga demontira i da napravi nešto mnogo bolje. I tu je naša pozicija i sličnih grupacija koje su se pojavile po Srbiji, takva da mi moramo se umrežimo i da damo jednu suštinsku alternativu u ovom sistemu. Nadam se da ćemo opoziciji ovoj koja će se boriti protiv Vučića imati saveznike da rade na razgradnji sistema, a ne na preuzimanju sistema. Jer problem Srpske napredne stranke je što ona preuzela sistem koji je 30 godina upropaštavao ovu zemlju, umjesto da ga razmontira. Mi moramo da dobijemo političku opciju koja će da razmontira sistem, a ne da ga preotme i da onda ona gazi narod ovako kako gazi sadašnja vlast. Da čujemo što kaže narod. Ajde, pa ćete onda vi, gospodine Paroviću. Dobro jutro, poštovanje. Halo, halo, dobro jutro, poštovanje. Ništa manje, Tamara Trpko je ovdje. Dobro jutro. Prvo moram da vas pohvalim zaista, zaista i na prvom gostu mnogo sam naučio. Vaše emisije su zaista edukativne. Hvala. A broj dva što ste doveli poslije dužog vremena, čini mi se, jedne mlade, pametne, obrazovane i normalne političare za koje ću ja uvijek lično da glasam. Dobro. Da ih malo utešim, samo pošto je njihov životni put kao i moj. Ja sam uglavnom nekim svojim društvenim i privatnim aktivnostima, sportskim, uglavnom bio drugi. I stalno sam patio zbog toga, dok mi jedan stariji gospodin nije objasnio da je to najlagodnija pozicija, jer ideš utabanom stazom, znači ne moraš da izmišljaš toplu vodu, je li tako? Da učimo šta je demokratija, levica, desnica, nego normalno. Zaista vam čestitam na izbornom uspehu, a što se tiče ovoga što su vam švrljali kola, i tu je uvijek treba gledati prednosti. Kad sam video, gospodine Glišiću, šta vozite, odmah mi je sve bilo jasno, znači da ste pošten, normalan, civilizovan, pravi čovjek, da ne kažem Šumadinac. Eto, to su te pohvale, a vama, Tamara, normalno uz pohvale mora da ide neka zamjerka. Kažite. Pa zar vi ne znate da se sada na Kopaoniku održava mini Davos? Znači, da su se skupili naši najveći ekonomisti po onom snegu i ledu među onim starletama i manekenkama i ceo dan razmišljaju kako nama da poboljšaju život i standard. I onda bi vas ja zamolio, znači, da dovedete od tih mega, vidio sam tamo još uvijek Pitić, Vlahović, pa Boga mi, vidim da je tamo i Dinkić, pa ima tu i Ćulibrk i tako dalje, sve ta giga mega ekonomska imena. I molim vas, pozovite nekog od tog da nam objasni kad ćemo da počnemo bolje da živimo. A ja kao neki čovjek koji, eto, probijam se kroz ovaj život, mislim da sam doktorirao ekonomiju, s obzirom da sam još uvijek živa, imam preko 60 godina. I vama treba Dinkićevo objašnjenje kako vi da živite bolje. Pa kako da ne? Još uvijek čekam 1000 evrića. Mislim, obećanje i obećanje, mislim. U tom slučaju u red. Znate ono kako se kaže obećanje? Ja bih dao jedan mali ekonomski savjet ovim penzionerima što vas gledaju uglavnom, pošto vidim da mladi ljudi se ne javljaju. Da. Ako hoće odmah, to je sve velike stvari, su stvari vrlo jednostavne. Znači, ako hoće da im već sutra bude bolje, samo trebaju da urade jednu stvar. Znači, da povećaju prihode i da smanje potrošnju. Znači, ako izdržavaju unuke, decu i tako, prvo nekih izbaci iz kuće momentalno. Znači, da ih ne pomažu financijski i odmah će im biti bolje. Da. Jer ja slušam ovdje razne ekonomske teorije pametne. Ako više radim, više ću i da imam. Ma nemoj. Ja hoću što manje da radim, a što više da imam. Mislim,
to sam ja naučio od mog vrhovnog komandanta, normalno. Dobro, recite vi meni, imate neko pitanje konkretno, ili ste samo ovako želeli da konstatujete? To bi zaboravio. Znači, evo, direktno se obraćam gospodinu Glišiću, pošto se ja lično cenim samo ličnu hrabrost. Znači, video sam pre par godina svojim očima i ušima, kad je pred 10.000 ljudi rekao onda aktuelnom ministru policije ono što mu je rekao, ja to u tom trenutku ne bi smeo to da mu kažem. E sad, pošto godine čine svoje i ja sam isto revidirao neke svoje lične stavove, da ga pitam da li je onda, da li u stvari je sada misli isto kao onda. Ja mislim da je bio blizu istine, ali šta da radimo, znate kako godine idu i ja sam od ultra desničara eto postao njihov fan. Ja mislim da je danas zaista da predstavljaju jednu modernu, građansku, urbanu, centrističku desnicu i nek nastave tim putem. Ja mislim da uspjeh neće izostati normalno, trebamo samo da sačekamo da odu ovi malo o ljudi koji pamte mog vrhovnog komandanta, jer najteže je promeniti svećice. Valjda vidi, valjda li ovi oni ljudi vide ako su išli po Šumadiji, po Srbiji i tako dalje. Zaostali smo oko 50 godina, znači u političkom kulturi, u stvari u svakoj kulturi. A u tehnološkoj, to će vam već odgovoriti vaš drugi gost, negde oko 150 godina. Kako to da dostignemo, neka oni to sami kažu. I nemojte, Tamara, da zaboravite uvijek da napomenete, da nas podsjetite kako se prave deca. Zato što je to sad vaš najveći problem. Ja vas pozdravljam sa verom u Boga i krš časni, slobodu zlatnu. Ja mislim da ću dočekati da vidim da ta dva vaša gosta neki put budu neki faktor u našoj otačbini. Ispraveću ja i sljedeći ovaj izborni ciklus, zato sam i uzao kodno ime Trpko. Zato što trpite, da. Hvala vam što ste se javili. Molim, prijatno. Da, ovo je ozbiljno pitanje vezano za, na maratonu. Sam ja tada prekinuo gospodina Dačića. Prozvao sam ga za izdaju Kosova i naravno može to tako se tumači i dalje. I briselski sporazum i sve što je urađeno jesu nešto što bi u kontekstu suvereniteta i jedne dostojanstvene zemlje bilo klasična izdaja. Međutim, ima jedna druga stvar, naravno promenilo se, to je bilo, ja mislim, 2012. ne sjećam se tačno tako negde. Dosta se promenilo. Srbija 2018. nije Srbija iz 2012. Mnogo su se stvari promenile, ali nije problem u tome što da li je to izdaja ili nije izdaja. Stvar je u tome što mi nemamo mnogo ljudi u političkoj klasi koje možemo da odbacujemo ili da prihvatamo. Mislim da i rečnik koji se kvalifikuje sa izdajama, sa takvim stvarima, nije dobar za konsenzus politički koji nam treba. Nama kao društvu treba jedno novo društveno dogovaranje, jedan novi konsenzus, nova konstitucija, kako bih rekao, pri čemu ne mislim na promjenu ustava, nego na mislim jedan dubinski dogovor društva o tome šta mi stvarno kao ljudi hoćemo pošteno da uradimo i po pitanju Kosova, i po pitanju Republike Srpske, i po pitanju promjene političkog sistema, i po pitanju toga gdje vidimo Srbiju, da li je vidimo kao deponiju za migrantske talase Evropske unije, deponiju za njihove tehnologije, deponiju za koja stalno ide ka Evropskoj uniji, a pitanje da li će ikad doći. Pitanje da li Srbiju vidimo kao saveznicu Evroazijskog saveza. Znači, sve su to ozbiljne stvari koje su toliko danas prekretnice, ali zavisi opstanak celog društva od toga. Šta to podrazumeva? To podrazumeva vraćanje na ovo o čemu smo malo pre pričali. Uključenje naroda u rešavanje životnih problema na nivou mesne zajednice lako će dovesti do toga da ni nekim predstavnicima političke klase na nivou odlučivanja o Kosovu i Metohiji nećemo dozvoliti tek tako da donose odluke, potpisuju briselski sporazum pa odustaju od njega. Prihvata, bore se za rezoluciju 1244, pa se ne bore. Problem je što, recimo, po pitanju gospodina Ivice Dačića, koga ja, posle svih ovih mojih iskustava, cenim kao ozbiljnog političara u smislu tehnologije političke vlasti i svega ostalog, u njegovom pitanju vi ste imali jedne i druge stave. Imali ste stave od toga da je ratovao protiv NATO-a do toga da je potpisivao briselski sporazum. Znači, sve to govori o tome da ta naša politička klasa može tako da se ponaša dokle god narod odustaje da se bori i da bude prisutan kao kontrolor te političke klase. Zato u svemu tome mislim da bi mi kao društvo morali da se pogledamo u oči i da kažemo šta mi to hoćemo po pitanju Kosova i Metohije. Znači, potrebno je jedno novo preispitivanje i bez obzira koliko ovo možda izgleda kao komplikovana priča, ja sam rekao, znači ono što je Dačić uradio po mnogim ustavno-pravnim kategorijama može da se nazove izdajom nacionalnih i državnih interesa. Ali po tome koliko je, posle svega toga, nije bio politički kažnjen, nego je ostao u politici i napredovao i došli smo u situaciju da nije samo on potpisao briselski sporazum, evo i Aleksandar Vučić ga je potpisao i primenjivo, pa je dobio u mom Aranđelovcu skoro 60% podrške Šumadinaca.
Znači, tu nešto postoji u problemu, ko smo to mi koji u kafani naručujemo srpske se trube s Kosova čuju, a onda glasamo za briselski sporazum. Ko smo to mi koji smo spremni da srbujemo, a onda kad odemo na Gazimestan sa zastavama srpskim, tako lako dopuštamo šiptarskoj policiji da nam te zastave skida. Znači, ne tražim ja da se mi vratimo na onaj kosovski kod gdje treba da ginemo za svaku simboliku našeg naroda, ali moramo da znamo do koje, i to mi sad kao društvo ne znamo. Zato naša politička klasa i političari tako opstaju, jer oni po potrebi, marketinške agencije kažu, evo sad je dobro da podržavaš tvrdu kosovsku politiku, oni podržavaju. Sad je dobro da ljudi se plaše rata i sad je dobro da kažeš, ne, ne, ja sam za pregovore, nikad neću ratovati, što su mnogi političari govorili. Ne može niko ko odgovara za jednu zajednicu da kaže, nikad neću da je branim oružjem. Jer to kad kaže, on kaže, toj zajednici može se raditi šta god hoćete. Međutim, čak i sa takvim programom su političari dobijali glasove. Znači, ne smemo u tom haosu više da živimo. Moramo da podvučemo crtu i kao društvo da nađemo konsenzus šta je to po pitanju Kosova i Metohije što ćemo svi da branimo. Pa kada posle toga neki Ivica Dačić uradi nešto, onda je on politički mrtav. Međutim, imao problem što danas svako može da uradi sve i da politički opstaje. To je problem. Znači, sređeno društvo to ne trpi. Zato ja danas, posle svega toga, ja sam rekao Ivici Dačiću da je izdao Kosovo, ustavno-pravno sam potpuno bio u pravu. Dobro. Ali, sad posle svega, mi kao narod moramo da kažemo koju smo žrtvu spremni da podnesemo za Kosovo i Metohiju, pa kad budemo znali koja je to žrtva, onda ćemo znati i šta je izdaja. Mislim da smo u to vreme malo lakše lepili te etikete, danas mora malo zrelije o tome da se priča. I gospodine, nadovezaći se na Vladana, dakle, još od neke od 2000. godine, kada je to što su oni nazvali demokratijom došlo u Srbiju, u stvari kada je pobedio taj neoliberalni koncept i u ekonomiji, u politici, u nauci, u svemu što nas okružuje. Vi ste dobili jednu čudnu zaveru koja je danas aktualna, možda ona je aktualnija danas više nego ikada. Vi danas imate zaveru najbogatijeg dela stanovništva, što je u Srbiji možda 1% i manje, i najsiromašnijeg dela stanovništva, kojima je najlakše i upravljati. Dakle, vi kad imate ljude koji su na rubu egzistencije, koji po ceo dan sede, gledaju televiziju, gledaju od reality show programa do političkih reality, šta god, i kada imaju samo želju da dobiju 25.000 dinara na ovaj ili onaj način, onda je lako s njima upravljati. Dakle, i jeftino je sa njima upravljati. I bukvalno se napravila zavera ta dva, neki prećutni dogovor, bukvalno najbogatijih i najsiromašnijih, i sad se lomi kičma ostacima srednje klase. I ono kada mi pričamo o normalnoj politici, ono kada ja sad pokušavam kao relativno mlad čovjek da kažem da je Srbiji potreban zaista taj jedan novi politički pravac, to je u stvari poziv ostacima srednje klase, onoga što pamtim, ono što su možda bili, ne znam, moji roditelji 70. i 80. godina i brojni ljudi koji vas danas gledaju. Dakle, oni ljudi koji su mogli na kraju svog mjeseca da plate račune i da im nešto ostane još novca, da imaju taman toliko dostojanstva da mogu da nečemu kažu i ne. E, ta srednja klasa, to čini jedno društvo sređenim i sresnim ili nesrećnim i nesređenim kao što je naše. Pa mi je gotovo nema. Tako je. Pa imamo je razbijeno. Znači, najveći broj abstinenata je u toj srednjoj klasi. Mm-hmm. Najveći broj ljudi koji, ja bih rekao, i neodgovorno gledaju na društvene procese se upravo nalazi tu. Jer im deluje degutantno da se sad oni tu bore, osjećaju se prodanim sa pravom. Jer, znate, 5. oktobar je izdao takve ljude. I sad kad meni pričaju što sam ja protiv 5. oktobra, pa zbog toga. 5. oktobar je izdao nade tog dela stanovništva koji je teo od države hajdučije da napravi državu sa institucijama. Je li me Vučić vratio nadu? Pa nije Vučić vratio vladu. Vučić je, kao što je rekao Vladan, nastavio po tim oprobanim stazama. Uh-huh. Pa zašto bi on nešto menjao kada to u tehnici održavanja vlasti, dobijanja izbora mu radi posao? Ja sad kažem, da bismo imali državu, mi to moramo vratiti. Mi tu srednju klasu moramo vratiti koliko toliko na pijedestal političke politike i društvenih aktivnosti. Koliko traje taj proces? Pa traje koliko traje. To je sad teško zaključiti. Ja mogu sad da kažem godinu do dve dana da bi... Mislim da sam u vašoj emisiji pričao. Sociolozi su utvrdili naučnom metodom da čovjek može da zamisli do dve godine. I zato vam svi političari pričaju da će nešto biti za dve godine. Jer vi to možete da zamislite. Ako vam kažem, mi ćemo na večeru za dve godine, to još možete da zamislite. Za četiri, to je nemoguće zamisliti. Znači, nemojmo se samo baviti marketingom. I zato je srednja klasa ljudi. Dakle, oni koji imaju, da li imaju stabilan posao, da li imaju stabilno zanimanje, privatni posao i tako dalje, potpuno nevažno. Ali da imaju dovoljnu količinu novca da na kraju mjeseca servisiraju svoju porodicu, oni moraju da se vrate u društvene procese. I oni će, verujte mi, ovakvim stanjem stvari, kako se stvari razvijaju, biti i najugroženiji.
Zašto? Zato što evo danas, ja stalno navodim primjer Novog Sada, odande sam, pa onda mogu kako zove dobro da percipiram. Imate 10.000 programera u Novom Sadu. Između ostalog i dobar deo mojih prijatelja se bavi time. Moj kum koji mi je krstio decu, venčao nas, znači on je programer koji ima solidno veliku platu i nema ni jedan od većina problema koje vaši gledalci imaju. Dakle, ima dovoljnu platu, ne može niko da ga pljuje da je zaradio na neki nečastan način, radi pošteno svoj posao. Samo ima jedan problem. On zbog mene naravno mora da bude u ovome pa i da se bavi izborima i ostalo, ali svi njegovi prijatelji, a to je 10.000 ljudi u jednom gradu, dobro, se time ne bave. Sa prezirom gledaju. Njih 10.000 organizovanih, puta porodice, samo u Novom Sadu bi oni mogli da budu ozbiljna politička snaga, koju ne biste mogli ni da kupite, ni da diskreditujete, ni ne znam šta da ju uradite. Imate u Srbiji, možda je to bliži primjer, 400.000 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Gotovo 1.000.000 ljudi, se uključuješ moje roditelje, i opet jedan deo mojih prijatelja također, se bave poljoprivredom. Nemate ni jednog poslanika u Republičkom parlamentu koji je poljoprivrednik. Ima Marijan Rističević. Pa nema, on je lažni poljoprivrednik. Nemojte, pa kako, tako ga predstavljaju. Znači, nemate, pa nije poljoprivrednik, znači nakupac je. Ali nema veze, evo da uzmemo da imamo jednoga. Dobro. Da ne bude sada pljujem Rističevića, nema razloga. Ja bi se ogradio, Marijana nema potrebe. Nema, znači, nemate, kako se zove, nemate istinske predstavnike društvenih slojeva koje u ovoj državi postoje. Znate, vi ako ne branite svoj interes, kada ste programer, kada ste poljoprivrednik, kada ste ne znam šta, onda naravno da će vama upravljati nekakvi procesi koji su se namestili. Onda će se ova zavera, ovi koji imaju pare i spremni su da ih daju ovima najsiromašnijima, evo to su Aranđelovcu desilo. Znači, evo da budemo potpuno kako se zove, ono, otvoreni. Par privatnih kompanija koje tamo postoje su svoje radnike na ovaj onaj način usmerili da glasaju za pobedničku listu, jer njima je to u interesu. Zašto? Pa nemaju rudnu rentu za kopanje kamena, njima je to isplativo. Oni to kad saberu na kraju godine ili na kraju četvrogodišnjeg mandata, oni tačno mogu da izračunaju da im se isplati. Ko bi to mogao da spreči? Onaj narod koji kaže, čekaj, ako ne plaćaju rudnu rentu u Aranđelovcu, onda je manje novca za lokalnu samoupravu, ono koji može operativno da se koristi. Kada ima manje novca za lokalnu samoupravu, ja neću imati put, ja neću imati fasadu, ja neću opet postati banjsko mesto. Ta svest mora da se vrati. I to opet može samo ta srednja klasa. Znate, komunisti su pričali o diktaturi proletarijata. I oni su doveli u jednom momentu proletere na vlast. I vidjeli smo kako se to završilo. Sad imate goru varijantu. Sada imate da ovi najbogatiji, koji su nekada proleteri ih oterali, poubijali ili već šta su im uradili, sad oni koriste aktuelne proletere za glas. Znate šta znači kada vi 2000 dinara možete da kupite jedan glas? Pa to je jeftinije nego kampanja. Štampanje flajera, bilborda, plakata, televizijski spotovi. Pa to je sad skuplje nego da direktno odu da kupe izbore. Ova država, ja sam računao... Dobro, samo što je ovo regularno, ovo nije regularno, to je malo razlika. Ne, regularno je da se razumemo jednu stvar. Mi možemo da pričamo, ja možda malo zvučim grublje, ali to namjerno radim i vrlo svesno, bez obzira na simpatije ili antipatije prema tome. Ja mislim da narod mora da se osvesti. Regularno je sve ono što nije na kraju sankcionisano. Društveno ili po zakonu. Znate, regularno se menja kroz vreme. Ja sam namjerno naveo, Evropa čitava. Da li su regularni izbori u Mađarskoj? Ne. U Italiji? Ne. U Nemačkoj? Ne. U Francuskoj? Ne. U državama stare demokratije? Ne. U Britaniji? Jesu izglasali izlazak Brexit? Jesu. Da li se trude sada da to ponište? Da. Da li je to regularno i legitimno? Ne. Znate, mi možemo kao Kalimero da se ponašamo i da pričamo neregularno, ne. Ne. Očigledno se stvari dešavaju, dozvoljeno je i mi sada u tome moramo da se prilagodimo. Najbolji način, verujte, više je pristojnog sveta. Mnogo više. Mnogo je snažnija volja, odnosno trebala je da bude snažnija volja ljudi koji brane nešto što mogu i da izgube. Znate, ovi koji nemaju šta da izgube, oni će da idu za te 2000 dinara. I vi ste državu sada sveli. Sa 50 miliona evra ovde mogu se kupe republički izbori. 50 miliona evra je smešna količina para. Ona jeste puno meni, vama, Vladanu. Znači, jednoj ozbiljnoj firmi je 50 miliona evra ništa. Gospodine Paraviću, da ne čekaju gledalci pa se mi se ne žele na telefonski račun. Da vidimo... Jeftini su ovi impulsi. Pa jesu, ali hajde, imamo nekako razumevanje. Dobro jutro, poštovanje. Halo, dobar dan. Dobar dan. Znate šta, htjela bih prvo da kažem jednu stvar, da je moje duboko mišljenje da su izbori zadnjih godina
debelo pokradeni. Jer pogledajte vi kako kad krenu ove agencije za istraživanje, krenu sa sličnim procentima kako se na kraju završe izbori. U samom početku, ali to je toliko simptomatično. Nikad se to ne poklapa uvek. A u zadnjih 5 godina to se malte ne uvek poklapa. Znači već unapred neko odredi koliki procenti treba da budu. A to se zna ko to unapred odredi. Neka grupa ljudi ili jedan čovek, nije ni bitno. E sad, to jedna stvar. Druga stvar, želela bih da kažem na ovo što vaši gosti kažu kao ne po Aleksandru Vučiću. Ja se slažem, ne treba, ali on je, što kažu, personifikacija cele naše situacije sada. Prema tome, normalno je da što ljudi govore na njega, stavljaju poen tu, što kažu tako. Ovako, još nešto bih htjela da kažem. Gospodin Glišić i Boško Obradović, dok su ranije bili u jednoj partiji, pokretu, nije ni važno, ja se sećam njihovih gostovanja na Happy-u, bili su više puta. I znam, tad je još uvek bila Demokratska stranka i Boris Tadić. Oni su tada stalno na Tadića svaljivali sve. Pazite, nisam fan Borisa Tadića, da se pogrešno ne razumemo. Ali sada pričaju drugu priču, a onda su pričali drugu priču. Tada su baš rekli kako oni podržavaju Aleksandra Vučića. Tad nije ni bio na vlasti, niti je bilo uopšte pomisli da će doći na vlast. Znači, uvek se pominju imena. Ako se oni sad zalažu da se imena ne pominju, zašto su onda to radili, zašto i sada rade? Eto, to je meni nedoslednost u političkom angažovanju. Drugo, znate šta? Ovo je već reći. Situacija je kod nas tako očajna. Društvo naše je debelo podeljeno i to uopšte nije dobro. A vi možete da pričate priče da je ovo, da je ono, da je ovako, da je onako. Treba naći način da to društvo ne bude više toliko podeljeno. Jer ovo su opasnosti za narod. Ovo nije dobro, ni malo. Prema tome, niko ne priča o tome kako pronaći da to društvo ne bude podeljeno. A društvo je sve više podeljeno iz dana u dan. Tako da, a što se poštenja tiče, pa ja ne vidim ko je pošten bio unazad od političara. Nećete mi reći da su ovi pošteni. Ovi imaju i svoje nove tajkune i svoje bogate ljude, nove, koji nisu bili bogati. Niko o tome ne priča. Jedini pošten čovek do sada, u zadnjih godina koji je bio lično pošten, to je po meni bio Koštunica. Pazite, nisam glasala za njega i za njegovu stranku. A sad se pokazuje da je on bio jedini čovek za koga može da se kaže da je bio patriota i da je bio pošten. A ja toliko odavno želim da se neka nova patriotska, prava patriotska stranka pojavi u ovoj državi, međutim ne. Ovo su sve kvazi patriotske stranke. Prema tome, ja stvarno, više čovek nema kome da veruje ovde. Jer pogledajte vi ovu gomilu laži koju su oni obećali kad su 2012. godine došli na vlast. Pa ništa od toga nisu ispunili. Pa dobro, evo ih i dalje na vlasti. Od toga radili. Ja stvarno želim da čujem komentar vaših gostiju na sve to što se kod nas dešava, a ne dešava se ništa dobro. Ja ne vidim šta se ovde kod nas desilo dobro u zadnjih 5 godina. Dobro, hvala vam što ste se javili. Ja bih samo jednu malu ispovednu priču. Gospođa je u pravu, tačno je. Mi smo preterivali u napadima na Borisa Tadića, koji su također u jednoj trenutku bili personalizovani. Dobro. Međutim, ja sam kasnije, kada sam, kao ovo što je bilo i pitanje za Ivicu Dačića, znači, nije problem reći da je Ivica Dačić izdajnik, da je Tadić izdajnik, da je Vučić izdajnik. Međutim, to, sem političke etikecije, dizanja tenzije i glumljenja neke lične hrabrosti u sukobu, ne rešava nikakav problem. Znači, nismo ni protiv toga, ja otvoreno kažem, ja se ne slažem s politikom Aleksandra Vučića i mislim da je on prihvatio da bude posljednja faza jednog nakaradnog sistema. I da će to da ga košta i političke, i u istoriji će ostati kao takav. Znači da u tom smislu to jeste pogrešna politika. Međutim, ono što je i gospođa isto rekla vrlo pažljivo, jesmo mi podeljeno društvo i cela poruka koju mi ovdje pričamo jeste da se spreči ta podela i da sukobljavanja koja idu za lidera ili protiv lidera, da li je to Tadić, da li je Vučić, da li je sutra Dačić, da li je Glišić ili već kogod bude, ne rešavaju probleme. Jer to je način, to izvikivanje lidera, rušenje jednog, ono, kralj je mrtav, živeo kralj. Ta politika ne daje ozdravljenje ovom društvu.
Tako da naša cela poruka i ovo što je Miroslav Parović pričao o tom srednjem sloju i ostalo, kome po svom načinu razmišljanja i ostalo gospođa pripada, jeste da mi podvučemo crtu i da se više ne bavimo koga nam gurnu kao glavnog glumca u predstavi. Mi treba se bavimo scenaristom i režiserom te predstave i da potpuno razgradimo kulise i te kostime koji su u predstavi podeljeni. U tom smislu, ono što smo mi radili, zašto smo se konceptualno razišli, Boško Obradović i ja, da ne pričamo više o svim tim stvarima koje jesu bile ružne, koje ja njemu zameram, koje možda i on meni zamera, ali konceptualno smo se razišli na jednoj stvari. Ja sam već pred kraj mojeg izlaska iz dveri i ostao shvatio da mi obećavamo da ćemo spasiti Srbiju, imamo taj mesijanski sindrom, da smo u samoj organizaciji napravili sektačku atmosferu gde imamo svog mesiju koji će spasiti Srbiju samo onog trenutka kad se Srbija njemu pokloni. To je bilo potpuno nezrelo i nerealno. I danas je to nezrelo i nerealno. Znači, kadrovski ta organizacija nije mogla ozbiljno da vodi jednu opštinu, a htjela je da preuzme celu državu. Da bi to opravdala, pošto nije imala konkretna rešenja, nije imala, imala i lepe ideje, ali ih nije razvila u konkretna rešenja, nije imala mogućnost da pokaže konkretno, korak po korak, kako će menjati Srbiju. Onda se išlo na to prozivanje najjačeg u zemlji, da li je to Boris Tadić, da li je to danas Aleksandar Vučić, da li će sutra biti neko drugi, da bi u tom naizgled hrabrom prozivanju nadoknadili to što nismo bili ozbiljni da idemo na duge pruge, na duge staze da spašavamo. Moj koncept je bio potpuno drugačiji. Prvo, ne liderski, već da zadržimo te kolegijalne organe, da nastupamo kao tim, jer kad imate timove, to su buduće institucije, kad imate timove, lakše se povezujete sa drugim organizacijama. Ne dođete u situaciju kao što su oni danas došli, da su morali sa DJB-om da budu na izborima, potpuno neprirodna koalicija, a da nisu bili deo nečega što je prirodno, a to je veliki opozicioni blok koji je tamo bio. To je kada vi napravite priču ja sam jedini rešenje za Srbiju i ja sam najhrabri, onda svi ostali moraju budu vaši poslušnici. To je loš model, to je u stvari Vučić umjesto Vučića, to je Tadić umjesto Tadića, to je model koji nama ne treba. Nama treba model gdje će ljudi timski da nastupaju, gdje će da spuštaju tenzije, gdje će svojim rešenjima da pridobijaju glasove, gdje ćemo mi izbore završavati tako što jedni i drugi nismo ni poraženi ni pobednici, već smo ljudi koji sada u preraspodeli moći rešavaju društvene probleme. To je bio moj koncept, za razliku od koncepta koji je preovladao u ovoj sadašnjoj stranci Boška Obradovića. I tačno je, zbog toga što moj koncept je bio drugči, ja više nisam mogao tamo da budem i sada sam, mogu da kažem gospođi da je bila u pravu, Demokratska stranka je uradila mnogo pogrešnih stvari za ovu zemlju. Najveći greh Srpske napredne stranke je što je nastavila tu politiku. Imala je šansu da promeni, nije promenila. 2012. gospođa kaže, oni su mnogo obećali, šta su izdali. Ja im ni tada nisam verovao, jer sam vidio da u njihovoj unutrašnjoj organizaciji postoji taj liderski model, model koji preuzima isti sistem i hoće ga koristiti za sebe. Zato sam u završnici kampanje rekao da je Tomislav Nikolić Musavija varijanta Borisa Tadića. Zbog toga sam bio izbačen iz Rakovice sa mesta zamjenika javnog pravobranioca, čim je Srpska napredna stranka došla. I ja od tad do sada sa Srpskom naprednom strankom nemam nikakvu saradnju, sem što neću da vodim politiku u Vučića. I to je cela priča. I u toj priči mi moramo da izvučemo pouke iz tih pogrešnih modela koje smo radili. Nemamo mi političare da uvezemo nove. Znači, to je ta priča i o Ivici Dačiću. Vraćam se na ono prethodno. Evo, o Bošku Obradoviću sam najstrašnije stvari rekao na ličnom planu i danas stojim iza toga. Ali Srbija ne može čak ni Boška Obradovića da se odrekne. Jer i za razvoj takvog jednog političara treba 20 godina ulaganja. Znači, vi morate ovu političku klasu da prihvatite kao proizvod ovog naroda, ali u isto vrijeme promjenom sistema moramo napraviti pravila da posle toga, kad uvedemo novi društveni dogovor, onaj političar koji bude uradio ono što je nedopustivo, više ne može bude politički živ. Svaka mu čast, nek bude živ i zdrav i uspešan i bogat ako može, ali u politici više ne smije dobije nijedan glas. To moramo mi kao društvo, to ova srednja klasa o kojoj priča Miroslav Parović, mora da se dogovori, da kao društvo to uradimo, ali moramo da preuzmemo odgovornost. Ne možemo čekamo ko će sad da obori Vučića pa da bude Vučić umjesto Vučića. Ne, moramo da damo podršku onoj političkoj ekipi, onoj političkoj viziji koja hoće da promeni sistem u Srbiji. Da, rekli ste da nemamo nove političare, ali evo, gospodine Paroviću, sedite ovdje s nama za stolom. Nismo vas uvezli, ali... Ja sam teo da se nadovežem, pošto sam ja učesnik ovih pravljenja dveri, pošto smo stvari nas trojica, Vladan, Boško Obradović i ja, i još par ljudi smo zaista nosili tu kampanju i napravili taj politički pokret onakvim kakvim je on realno trebao da bude. On to danas nije iz raznoraznih razloga, to je Vladan dobro objasnio. Ali i ova gospođa mora da shvati. Prvo, pomenula je Vojislava Koštunicu kao političara za koga sad tvrdi da nikada nije glasala, ali da sad shvata da je bio u pravu. Znate, naknadna pamet je lepa. Kažu da ni ne postoji druga pamet do naknadne. To sam negde čuo
nisam siguran da li je tačno, ali sam čuo, pa da prenesem. Naknadna pamet je lepa, ali za konkretno Vojislava Koštunicu je ona potpuno nedelotvorna. On je oteran sa političke scene tako što mu je stranka ostala ispod cenzusa. Iako je po mišljenju sada mnogi bio u pravu. Mislim, to je sada jedna stvar. Druga stvar koja je bitno ovde reći, 2012. godine ili 2011. godine, ja sam imao 27, Vladan je imao manje od 40, taj Boško Obradović imao 32 godine. U državi Srbije 6 puta 5, 300.000 mladih ljudi te srednje generacije, srednjeg sloja, bilo više nego danas, pošto svake godine ode 50.000 novih ljudi. Za tih 6 godina, ili koliko je već prošlo, i ova gospođa je 6 godina starija. Dobro. Dakle, prosto mentalitet ljudi se menja. Treća stvar, u političkoj taktici, Boris Tadić je bio ubedljivo najslabija karika Demokratske stranke. Boris Tadić je najveća sramota koja se u Srbiji ikada desila. Nesposoban, sujetan, neobrazovan, bez ekipe, čovek kome su glavni savjetnici bili ljudi koji su ga napustili 15 sekundi pošto je pao sa vlasti. Znate, to pokazuje da je nimao tim, nimao ekipu, bio je maneken, bio je lutka najveća koja je postojala na političkoj sceni. Takvog čoveka je imalo u tom smislu, u tom vremenu smisla personalizovano gađati, mada ga nikada, evo ja sam učesnik kampanje, nikada nismo nazivali pogrdnim imenima. Dobro. Znači, da se razumemo. Kritikovali ste ga. Ali je imalo smisla, jer on bio zaista najslabija karika. I Demokratska stranka i ta vlast se urušila na njemu. Srpska napredna stranka se neće urušiti na Vučiću. U tom smislu, Vučić je najjača karika aktualnog režima. Znate, ako hoćete zaista delotvorno da delujete, konstruktivno, dobro po narod, opoziciono, kako hoćete to da nazovete, onda nađete model kojim će narodu biti prihvatljiv. Narodu koji je, ponovit ću, 6 godina stariji nego 2012. 300.000 nas je manje ljudi vaših i mojih godina jer su otišli u inostranstvo. Siromaštvo, nadanja i sve je to sniženo u odnosu na 2012. godinu. U tim okolnostima, znate, to je ono, kažu da je uvek nezgodno, znate, među impotentnim ljudima sad vi pričate o ženama. Znate, to deluje uvredljivo nekada za njih, sada se ja malo izrazim tako. Tako je sada, znači imate splasnu atmosferu i vi sada pokušavate da, ovo što je rekao Vlada, nadomestite, što nemate program, ideju, viziju, šta je kako dalje, snažnim parolama koje je aktuelni vladar ove države, Aleksandar Vučić, uhvati, preusmeri, iskoristi za sebe i napravi izborni rezultat koji je napravio. Opet ću se vratiti, najveća pobeda na ovim izborima, sujetno ću reći, pa nek shvati narod kako hoće, jeste što je jedna lista u jednom gradu koji nije mali, Aranđelovac nije ni veliki ni mali, taman je ono srazmeran, može se na njemu posmatrati neki trend. Jedna lista sa pristojnim nastupom, sa ljudima koji se nisu sakrili iza bilo kog velikog političkog lidera, je uspjela da ostvari rezultat od 14%, što je jedan od najboljih rezultata koje je opozicija igde ostvarila na ovim izborima. To je ostvareno bez tuče, sa minimalnim pretnjama ispisanim na kolima koje smo sklonili razređivačem, tako da, dakle, jednostavno je bilo otkloniti, mada je loša je poruka, ali posledice je bilo jednostavno otkloniti. Znači, nismo se tukli, nismo zaratili, jasno smo izneli stav, dobili 14% glasova. Posle ovoga, mi možemo da nastavimo da vodimo politiku na tim osnovama. Bez tuče, bez agresije, bez frustracije. I da narodu kažemo, dobro, ako ste nezadovoljni Aleksandrom Vučićem, a takvih ima prema ovim izbornim rezultatima 50% aktivnog biračkog tela. To je po izbornim rezultatima sad koji su bili. Ako bi gledali na ukupno biračko telo, ima ih 70%. Ali 50% se izjasnilo da nije za Vučića. I glasalo je za raznorazne frustrirajuće forme. I sada su splasli. Zašto? Pa zato što su im očekivanja bila podignuta. Bićemo dvocifreni, pa ne uđu u parlament sa 3% osvoje. Pobedit ćemo, pa dobiju koliko procenata. I dobili smo sada senu, ja sam to kod vas rekao, vi ste se namrštili, bili u emisiji i vi i kamerman. Kad sam rekao da je problem beogradskih izbora, a evo sada mi recite da li sam bio u pravu, je što se profilisala aktuelna vlast i bivša vlast. Bivša vlast koja je oterana glasovima i aktuelna vlast protiv koje se kao svi zalažemo. Šta je budućnost izbora u Srbiji? Đilas i Vučić. Po profilu isti ljudi. Slični. Po fizionomiji, po politici, po svemu. Jedan, pamtimo ga na vlasti kao što je Đilasa. Da li je bio dobar ili loš? Da ne ulazim, evo ja da ne dajem vrednosni sud. Izgubio je izbore.
Znači, narod je dao presudu. Dobro. Sad je on vraćen i sad je on opet jedina opozicija. Dobro. Prema uspostavljenim kriterijumima. Dobro. Ja vas sad pitam, da li Srbija može bolje ili drugačije od Vučića i Đilasa? Ja mislim da mora. Zato trebaju ljudi kao što je Vladan, kao što sam ja, Isi Aset, još ljudi sličnog profila, koji nemaju razloga da idu da uhvate ni Đilasa ni Vučića za gušu. Neću im pretiti hapšenjima, neću im tvrditi kako su svi lopovi do stoto kolena. To je već sad postala forma ovde bavljanja politikom. Ne, mi kažemo, nama trebaju i bogati ljudi, nama treba srednja klasa, nama trebaju privrednici, nama trebaju, Srbiji trebaju. I to je ta nova politika, to je ta drugačija politika. Znate, ja kada sam gledao emisije predizbornog tipa, prvo, bezobrazno je bilo što su beogradski izbori bili tema svih medija. Predsjednički izbori na kojima sam ja učestvovao i proveo se kako sam se proveo, nije bila ni jedna emisija političkog tipa ni na jednoj televiziji. Dobro. A za beogradske izbore, na svim televizijama ste imali konstantno taj program. I drugo, nisu pominjeni uopšte drugi izbori, ni Sevojno, ni Aranđelovac, ni sada Smederevska Palanka. Mi smo ni... ih pominjali, ne, vi jeste. Vi jeste. Dobro, ali šta hoću da kažem, minimalno u odnosu na ukupnu priču. Znači, vi ste samo pričali Beograd, i sada smo dobili ovo. Zašto? Zato što je opozicija misla, sad ćemo mi u Beogradu da skršimo republičku priču, sad ćemo mi da pobedimo, što se nije desilo, pa je narod naravno razočaran time. A vlast je znala, ako dobijemo Beograd, obezbedili smo sigurnost jer će se ovi izduvati jer su podigli očekivanje. I onda se zato napravila ovakva atmosfera. Kažem vam, hajde mi da probamo malo, to je Vladan dobro rekao, da budemo malo dosadniji. A verujte mi, u dosadnosti ima inercije, ima sigurnosti, ima... To, znate, ono, kad vozite 90 na sat, malo je teže da ćete se slupati nego kad ste konstantno na gasu. I ovdje vam je to kampanja, samo da jako, zaspite, samo... Možete da zaspite pa da se slupate. I šta onda? Sve može, može da vas udari budala koja se zaletela sa... Znači, to svoje... Neće vam sada mogućnosti. Sve može, ali nekako deluje kada imate jednu, posebno u narodu koji je već umoran 30 godina, izvaran, prevaren, sve siromašniji. Znači, narodu treba lagano podizati svest. Treba ga podizati moralno, psihički, fizički, kako god hoćete. Tema Kosova i Metohije je Bogom dan. Zašto? Zato što niko ne može od Kosova i Metohije da pobegne. Zašto? Zato što je to arhetip naš. Na njemu ćemo mi odrediti da li smo zajednica i dalje ili nismo. Da li smo narod i dalje ili nismo. Pa ako smo zajednica i narod, onda je normalno da ćemo praviti politiku, instituciju i ostalo. Na toj temi ćemo se sada opredeliti. Znate, evo ja ću time zaključiti, pa nek pretpostavljam da je kraj. Jeste. Deluje mi da najveći deo ovih opozicionih lidera želi da Aleksandar Vučić izda Kosovo kako bi onda mogli da ga obore na ulici. Ne, ovde su svi to demantovali od opozicije. Po svemu to deluje tako. Sa druge strane, Vučić pokušava da na tom pitanju igra, da odlaže i tako dalje i tako dalje. Dakle, ajde da probamo, i to je Vladan dobro pričao, da vratimo narodu odlučivanje. Znate, nadilaze neke teme, kao što je Kosovo, kao što je državno uređenje, pa na kraju krajeva i ekonomija i socijalno i sve drugo što se tiče društva dugoročno. To nadilazi svakog pojedinca. Dobro. I vas, i mene, i Vučića, i Đilasa, i Šapića, i Glišića, i Obradovića, svakog od nas. Znači, bez zajednice, bez naroda, narodne demokratije, kako god to hoćemo da nazovemo, mi ta pitanja nećemo moći da rešimo. Samo ćemo se podeliti i onda ćemo se još pobijati na ulicama ovakvi kakvi jesmo. Ajde da probamo mi da spustimo, i mi se i bavimo time, spuštanjem društvenih tenzija, svođenje stvari na možda ružnu, ali realnu i istinitu platformu i da kažemo, dobro, odavde počinjemo, ako smo hrabri, branit ćemo Kosovo, imaju i politički svaki drugi metodi, ali ćemo reći lično, da, jeste, ja stojim iza toga što sam rekao, neću promeniti politiku za godinu, dve, tri ili pet, kao što su većina od aktuelnih političara to menjali. I to da bude novina na političkoj sceni. Mi smo u Aranđelovcu, koliko god je to mali uzorak, koliko god je to malo biračko telo, pokazali da jedna takav princip može da prođe. Mi ćemo sada se potruditi da na to na republičkom nivou podignemo. Nadamo se da će nam mediji, kao što je vaš, u tome pomoći, jer bez medija politike nema, ali na kraju... Ozbiljni političara, ozbiljne političke snage nema bez naroda koji će razviti svest. Ja tvrdim, bez srednje klase, bez ljudi koji brane ono što imaju da izgube, se Srbija neće podići iz blata. Na nama je da odgovornim pristupom
te ljude vratimo u politiku, vratimo odlučivanje i da im vratimo državu. I onda će nas ima biti bolje. Mogu ja još par rečenica. Ajmo jedna rečenica, molim vas. Kratkih. Da malo samo nadogradim ovo što je Miroslav rekao. Samo kratko, molim vas. Miroslav je malo oštriji u svemu tome. Ja mislim da je dobro što je Dragan Đilas sad lider opozicije, jer njegova sposobnost i njegova snaga je najozbiljniji izazivač Aleksandru Vučiću. I naše je da probamo da uspostavimo kontakt sa njim, da ta promjena vlasti ne bude promjena samo vlasti, već sistema. S druge strane, mislim da i znam da u Srpskoj naprednoj stranci postoji mnogo ljudi koji su nezadovoljni ovakvim razvojem situacije, koji također vape za institucijama, ne žele da budu gladijatori u ovoj borbi. S treće strane, Aleksandar Vučić jeste personifikovao sad ovaj sistem i samim tim on će snositi posljedice toga. I ono što je najbitnije je da ljudi poput Aleksandra Šapića, nas, Stamatovića, svih tih lokalnih lidera, jesu možda budućnost te nove političke scene, ali svi mi zajedno moramo da se dogovorimo da ćemo menjati sistem, a ne da jednog, pod znacima navoda, jakog lidera menjamo drugim jakim liderom i stalno idemo u propast. Dobro, hvala što ste bili moji gosti ovog jutra. Vidjet ćemo se naravno i u buduće. Evo, poštovani gledaoci, za sam kraj jedna preporuka, knjiga Marije Popov pod nazivom Ja pišem ženu, koju možete poručiti na broj telefona 063522735. Promocija je zakazana za 23. mart u Beogradu. Eto, jedna topla preporuka, ne samo za žene, već i za muškarce. Mnogo možete da naučite iz ovog štiva. Ja vas pozdravljam i želim da prijatno provedete današnji dan. Mi se ponovo vidimo sutra sa početkom u 10 časova. Doviđenja.